Užasne vesti tada su isplivali, a keramičar Milodrag Radenković ubijen je 2020. godine. Imao je 48 godina. Ispostavilo se da je ubica Dejan Vasić, koji je dugovao 3000 evra Radenkoviću, a tog i užasnog dana ga je prvo omamio lekovima koje mu je stavio u piće, a kada se ovaj onesvestio, onda ga je i ubio kablom. Zbog tog zločina je 2 godine kasnije osuđen pravosnažno na 10 godina robije. Kako piše Kurir, jako omamljen, kako je dodao, Milorad je pružao otpor pa je čak ogrebao i povredio ubicu. Kada ga je savladao, Vesić je pokušao da natera žrtvu da mu kaže gde mu je štek sa parama, da bi pokazao da se nešćali uzeo kabel i počeo da ga davi. Kada je i kablom ga usmrtio, pregledao je nekoliko mesta u stanu, dakle je uzeo izvesnu količinu novca. Otkriven je pregledom kamera ispred zgrade na kojima je snimljeno kako ulazi unutra i zatim posle više sati izlazi. Automobil parkirao je nekoliko stotina metara dalje gde je uključio mobilni telefon, što ga je također otkrilo, piše Kurir.